Zdravo svima i dobrodošli kod mene na kanal. Danas ću sa vama da podelim jedan odličan recept za čaj koji neverovatno topi kilograme, a pravite ga sami od začina koje imate u kući. Prvi začin koji ćemo dodati u ovu teglicu jeste kurkuma. Kurkuma topi salo i ubrzava metabolizam tako što povećava unutrašnju telesnu temperaturu i time ubrzava proces razgradnje hranljivih materija, a pre svega masnoća. Kumin takođe ubrzava i metabolizam, pa samim tim i probavu, te brzinu kojom telo troši kalorije. Između ostalog, podstiče i detoksikaciju jetre, a u stanju je da oporavi ceo organizam i da ojača imunitet. Zato ćemo dodati nekoliko kašičica ovog predivnog začina. Dodajem tačno 3 kašičice kurkume. Sledeća stvar koju dodajemo jeste crni biber. Crni biber pomaže apsorpciju hranljivih materija iz kurkume i zato ćemo ga dodati, a između ostalog pomaže i kod mršavljenja, zato što sadrži supstancu piperin koja ubrzava metabolizam i povećava broj kalorija koje sagorevate. A neke studije su čak dokazale i da crni biber produžava osjećaj sitosti, što znači da ćete manje jesti. Dodat ćemo jednu do 1,5 kašičicu crnog bibera. Sledeća stvar koju dodajemo jeste cimet. Cimet utiče na smanjenje apetita i održava normalni nivo šećera u krvi. Veoma je ukusan i zdrav i zato ćemo dodati 2 nepune kašičice cimeta. Sledeće ćemo da dodamo đumbir. Dodat ću đumbir u prahu. Inače, đumbir je fenomenalan sastojak za mršavljanje, posebno za topljenje masti na stomaku, što nama sada treba. Smanjuje apetit i stimuliše varenje, pa zato ćemo dodati i njega. A dodat ćemo 2 kašičice đumbira u ovu smesu. Jednostavno zatvoriti. Ja ću napraviti sada ovu količinu, a možete naravno i veću. Sve ovako promešajte i imate ovde svoj miks čaja za mršavljanje, odnosno za skidanje sala na stomaku. A sada ću vam pokazati i kako se koristi. Treba će vam čaša ili šoljica u koju ćete staviti otprilike 1 do 1,5 kašičicu ove smese, a zatim naliti ključalu vodu, promešati pa ostaviti da odstoji nekih 5 minuta. Zatim možete u sve ovo da dodate i malo limuna, recimo pola limuna. Limun je odličan za ubrzavanje metabolizma i za topljenje masnih naslaga. U ovo možete dodati i malo meda, ali nemojte da preterujete jer med je dosta kaloričan, znači vrlo malo, ali je odličan takođe za topljenje masnih naslaga. Tako da ćemo promešati i sada uživati u napitku. Ovaj čaj je najbolje piti ujutru na prazan stomak, prvo popiti čaj, pa onda doručkovati za nekih 30 do 40 minuta. Ukoliko vam je čaj previše ljutkast, onda dodajte malo veću količinu vode samo. Pišite mi vaše rezultate, jedva čekam da čujem kako napredujete. Puno vas pozdravljam, ćao!